все ружу лупить. I ljudi, zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu Impresivno sa Ružom Rupić. Današnja gošća je jedna od mojih, pa mislim, prvih koleginica koje sam upoznala na YouTube-u. Jedna od naših najvećih balkanskih ženskih YouTuberki, voditeljka, influencerka, YouTuberka ili ti, gospođica Lea Stanković. Dobrodošla. Ružo, kako si me nahvalila, znači dugo me niko ovako nije nahvalio kao ti danas, majke mi. Ko će koga ako neće svoje sobi? Tako je, to je istina. Te pitam prvo, kako si, kako ti se čini ovdje kod nas? Jako mi je lepo. Ovako sam i zamišljala da izgleda, jer malo pre sam ti rekla da sam kod kuće gledala jednu od epizoda. Baš onako je udobno, onako cozy, da lepo možemo se ispričamo. Ovdje ti se dešava sva magija, ovaj, pesme i ostalo, tako da sve. Prvi put nisi nikad bila sa mnom ovdje, ali eto, sad si došla. Moram sljedeći put da dođem kad budeš snimala neku pesmu. Može, dogovorim. Kad smo kod pesma, moramo ovim putem da se zahvalim mom producentu Pavleziju na studiju, tako da studio by Pavlezi. Ja moram da kažem jednu stvar vezano za to. Pošto ti stalno taguješ Pavlezi i ja tako vidim to Pavlezi, ja sam tu uvijek čitala Pavlezi. Ja se možda namišljala čovjeka koji se zove Pavlezi. I još ja gledam ovu tvoju emisiju i ti kažeš Pavlezi. Rekao, šta Pavlezi? Ne može sad tako to da mi akcentuje kad sam ja navikla da je Pavlezi. Kao tako. Da, to ništa je paju, rembrandiramo te skroz. Potpuno. A druga stvar koju imam od naših sponzora, znam da si ovo žela. Tako je, da. VIP, pošto se u studiju ne puši, u studiju se VIP-uje. Znam da ti nisi pušač. Nisam. Ali znam da imaš pušača u kući. Imam, naravno, tako da imat ću pogledam. Malo zdravija alternativa. Čekaj, ovo je crne boje, ali tako sive? Tako je. Mislim da je sivi. Unutra imaš od jagode ukus, imaš kao običan duvan, a imaš i kao bez nikotinski. Toliko možda da probaš nargilicu. E, top, hvala ti. Tako da probaću ili ću već dati nekome kod mene, ali čim sam ušla, pitala sam da će dobiti VIP. Da, odmah čim ušla, pitala ću dobiti VIP, preko dobit ćeš VIP danas. E, hoćemo da se vratimo u 2015. Ajde. Odakle ti ideja? 2015, kako mi to zvuči tako davno, pa jeste zapravo, šest godine je prošlo, ideja, pa tad sam imala 14 godina, prvo moram da kažem da sam onako baš mala, mislim, uplovila u to i ti isto, mislim, sa druge strane, mislim da su mi nekako bile najmlađe koje su to počele. Dobila sam ideju tako što sam počela da gledam naš YouTube, ono tebe, druge YouTuberke, jer je tad to sve kretalo. I Sara u tom trenutku išla u Francusku da studira i ti znaš kako smo mi svi porodično povezani i to sve. I mi tamo, kad smo ostavljali nju, Dižonu, i mama tako sad bila nešto tužna, ono je to prvi put da se rastajemo na duže vrijeme. Ja joj kažem, ajde mama, dođi da gledamo mi YouTube, da vidimo šta tu ima, kao da to bude neki naš zajednički hobi. I kako smo mi to počeli gledamo zajedno, kaže ona, pošto ti ne bi probala da snimaš, jer sam se ja već godinama unazad bavila ono gluma, ples, manekenstvo i sve te stvari pred kamerama. I tako, ja prvo bila u fazonu, ja ne znam, plašim se, hejtovat će me i onda sam krenula. I hejtovali smo stvarno, ali to, sam mislim nazvala. Mislim da smo sve hejtovali na samom početku. Yes. Mislim da niko nije mogao da prođe bez hejta u tom momentu. A Violeta je tu neko dosta na početku vodila računa. Jako je vodila da računa o svemu stvarno i ja mislim da je to dobro, baš iz razloga što, znaš ono koliko puta, ne znam sada, ajde, nije toliko na YouTube, ali na TikToku, iskočim i ono neko koji ima na primjer 14-15 godina. I ti realno kad si u tom periodu puberteta stvarno znaš da lupiš neke stvari koje nemaju smisla i bolje da ti jednog dana ne bi bila sramota kad pogledaš sebe, bolje da ti ipak to neko ono ne proverava u smislu kao sad uzme i provera mi reč po reč, ne, ali jednostavno da pogleda, da znači me se bavim, šta pričam jer ipak je to javna platforma, znaš, svako može da te gleda. Još jedan fun fact, ljudi to ne znaju, ali Violeta tebi generalno što ja kažem menadžer. Da, yes. Menadžer i yes, ti olakšanje nekad što imaš nju koja, da kažeš, stvarno gleda šta se dešava, vodi računa i nekako upućena je mnogo više u to, ti lakše ste neke strane. Jeste, pa ovako, to ima svoje dobre i svoje loše strane, naravno. Ja mislim da niko ne može da ti bude bolji menadžer od nekoga ko znaš da ti nikada neće želiti ništa loše, ko nikada neće raditi za tebe zbog novca ili nekih drugih stvari, već samo iz razloga što te voli, želi ti sve najbolje, to svakako. To je glavna dobra stvar. A sa druge strane, loša stvar jeste ono, uvijek se sa svakim menadžerom nekad posvađaš. I sad zamisli kad se posvađaš nekim s kim živiš u kući još. Znači, treba da ga gledaš, ono, kad ti iznervira menadžer, ne moraš da gledaš par dana i to je to. A ja kad se posvađam sa mamom, ono, tu je u kući, to je to. Tako da ima ono loših strana koje su naravno manje, ali svakako da ume da me iznervira, znači da je to strašno. Niko mi nije kritičar, ono, kao mama. Kad mi kaže, nisi to dobro radila, baš se nisi
trudila, vidi se, ali ja ću uvijek iskreno ti kažem, bolje nemoj da mi kažeš. Što te najviše iznervira kad ti dođe i kaže? Iznervira me kada mi kaže to, na primjer, ali ona je u pravu. Znači, tačno ona zna kad se ja za nešto stvarno potrudim i kada se za nešto ne potrudim, ali ja se ne potrudim samo ukoliko, na primjer, je period da ono, imam ispite i školu, mislim fakultet sada mm-hmm. i to sve. I ono, ja u fazonu tresam se od ispita, učim i ona mi dođe i kaže nisi se potrudila. Jao, onda hoću da je ubijem ono, u toj situaciji. Ali dobro, u posljednje vrijeme se to iskreno ne dešava jer se stvarno ono, baš trudim oko svega. Ali kažem uvijek bolje da mi ona ono iskreno kaže jer stvarno to iskreno misli i slušaj, ovo nije možda bilo dobro, ovo bi mogla bolje. I onda ja na taj način realno i mogu da napredujem. Da. Kako je reagovala porodica tvoja, Sara, mama, tata i prijatelji uh-huh. generalno kad si ušla u to i kad je sad počelo da se uh-huh. dešava? Sara je super reagovala, nju smo zvali na telefon u Francusku da ju kažemo i super uvijek me podržavala i tata isto stvarno ono, zajedno sa mamom. Dobro, mislim, ono, to su više neke, moj kanal je više bio onako malo ženski, pogotovo u početku, sada i ne toliko. Ali u početku, znači, ono, tad se najviše si imala šminka i te stvari. Bilo se to lepo. Da, bukvalno oblačenje i to, sad je već drugačije, sad me ono svi prate. I u tom trenutku, stvarno, ono, svi su iz porodice zapravo dobro reagovali, niko iz porodice, ajde možda, ne znam, baka i deda nisu znali šta je to, mislim, ili ne znam, tetka ili tako neko, ali su vrlo brzo baš počeli da prate i oni su, meni generalno cijela porodica je jako moderna i svi prate sve nove stvari i ja, moja baka, ona ima Instagram i uvijek smiješa kad mi odgovori na story, znači to umijem u smijeha. Ozbiljno. Kao prelepa si, bakina lepotica i tako to, da, tako da ono, prate sve i oni su me podržavali i to mi je bilo jako bitno iz razloga što je zapravo moja porodica, oni su bili jedini ljudi koji su me podržavali. Imala sam dve drugarice, najbolje koje su mi danas najbolje drugarice, koje su me podržale od samog starta. Ali ostali ljudi, znači u smislu tvoje okruženje koje ti čak ni ne biraš, ono, to je tvoje odjeljenje, tvoja mm-hmm. škola, niko. To je bio, bukvalno je bio pakao. Ja znam, objavila sam video u subotu u 3:30 i u ponedjeljak sam se pojavila u školi. Video je imao možda 300 pregleda, znači ništa specijalno. Mm-hmm. Svi su znali šta sam objavila. Cijela škola je komentarisala jao, to ono što se snima, kako je jadnica. A to su sve bili, na primjer, ljudi koji su do pred dva dana najnormalnije komunicirali sa mnom i sve. Ali to je bio tada kao ogroman blam. Imala sam jednog druga, jako dobro. Mislim, u tom trenutku sam mislila da mi jako dobar. Družili smo se ono 3-4 godine i oni počeli mi šalje poruke kako je ovo blamiranje, zašto se ovoliko blamiraš. A na primjer to je bio drug kog sam ja podržavala u trenucima kada su na primjer njega svi prozivali zbog određenih stvari i tako dalje. Tako da od njega sam baš onako dobila nož u leđa što se kaže. Ali dobro, znaš, sve te stvari u životu nije loše proći. I jeste možda strašno u smislu što sam to prolazila sa 14 godina. To ono ljudi prolaze jednog dana kad se zaposle ili nešto, ali sa druge strane, ja sada zbog toga imam mnogo više iskustva sa samo 20 godina. Tako da sve što se dešava u životu i postoji neki razlog zašto se to dešava. A da možeš da vratiš vreme ili bi ušla tako rano ili dobro. Bi sačekala koju godinu pa onda ušla? Ušla bih baš u tom trenutku. Mislim da sam uhvatila najbolji talas, što se kaže, zato što već u tom trenutku je YouTube još uvijek kod nas bio onako nov, a s druge strane je počelo da dobija tu popularnost. Mm-hmm. I već godinu dana kasnije je bilo milion njih koji su željeli da se snimaju, tako da mislim da sam uhvatila stvarno pravi trenutak. Ko ti je prvi od kolega nekako, s kim si se prvo upoznala od kolega? Tebe sam prvo upoznala. U februaru smo se upoznali, to se sjećam kad je bilo. Ajde pitan, koji ti je bio utisak prvi? Mislim da se sjećam da smo se upoznali, da. Znam ja da smo se upoznali u Knezu, u Coffee Dreamu. Da, kad smo sele na kafu, jao Bože. Da, kad smo sele na kafu, sjećam se, čuli smo se preko Instagrama kao ajde da se mm-hmm. vidimo, ali to je tada bilo atrakcija kao kad znaš nekoga ko snima za YouTube, kao oh my god, bavi se istim poslom. Ja da, ali bukvalno, kao nisam sama na ovoj planeti, nisam usamljena. Lep mi je jako bio, baš si bila super, bila si zrelija od mene dosta u tom trenutku, to se sjećam, da, bila si zrelija i nekako znala si neke stvari više od mene jednostavno, tako da to mi je bio neki utisak, ali sve najlepše sam stvarno mislila kad sam te upoznala, nisam imala nikako loše mišljenje o tebi, znaš ono kad ljudi kažu kao ja vam mislila sam svašta, ne, nisam mislila ništa loše. I dobro, onda upoznali smo se mi, počeli smo za YouTube, šta je bila neka prva odskočna daska? Nekako da ste baš ljudi zapazili. Moja prva odskočna daska. Mm-hmm. Znam. To je bio neki od videa sa mojom braćom i sestrom od
tetki zapravo. Jedna tetka ima blizance, dečaka i devojčica, druga tetka ima dečaka, Fića, Tara i Jovan, i sa njima sam snimala. Da li sad to bio ovaj video što radimo kod Ostanemo sami, pošto mi taj video ima 10, 12, 13 dijelova, svaki ima preko 3 miliona. I taj neki od tih videa koje kada sam prvi snimila, taj neki fazon videa, u svakom slučaju bilo je nešto sa njima, to je baš kao, ne znam, život sa mlađim bratom ili tako taj fazon videa je bio neki skeč u pitanju. To je bila baš moja odskočna daska i to sam se baš protivila. To je bila mamina ideja da snim taj video. I ja kao, mama, ne, blame, ne mogu da glumim na YouTube, užas, bla, bla, bla. I ona kao, veruj mi, ajde, probaj. I ja kao, ajde, probat ću. Ovo, kao i da sve što mi kaže. I stvarno, ono, hvala i kao što mi je to predložila. I stvarno, to je baš... To i dalje me ljudi pitaju kada ću da snijem nove delove toga. Jer oni su... znaš onaj problem, na primjer, kao kada neko prati neku pevačicu, lupa Marijanu Grande, su pratili na Disney Channelu i oni će zauvijek misliti da ona ta mala devojčica odatle. Da. Ja ima ne mogu da objasnim da moji brat i dva brata i sestre imaju sada 13 godina. Znači, oni više nisu ti klinci, razumeš, koji su bili tada. Ali čim ih budem nagovorila, snimat ću. Tako je premijerno ovdje. Znači, vratit ću neki video, nešto sad drugačije malo, kada više nisu tako mali, nego sad su u pubertetu. Ima i tu zanimljivih stvari, realno. Onda si počela tu negde da snimaš sa Andrijom, je li tako? Taj neki period. Jeste, onda sam upoznala Andriju. Jeste. Kako ste se upoznali ti, Andrija? Najveći blam mog života. Ja počela njega da pratim i ja hoću da mu sjajim. Vidim još on iz Leskovca. Ja imam deo porodice u Vranjskoj Banji sa tatine strane i kao, ajde, oni su svi na jugu, to je tako prelepo, sve je to slično, pošto je moj tata isto odatle i ja kao, kako da se ja im Andriji? I ja opet pitam mamu za mišljenje, mama najbolji prijatelj, menadžer, sve kao u mom životu. I kaže, mama, kako da mu sjajim? Znaš šta da kažem? I kaže, pa spomeni to kao moj tate odatle. Znaš ti koja je to blamantna poruka? E, zdravo, moj tata je, mislim, kakve veze, moj tata ima s tobom, kao, moj tata je, ne znam, iz Vranjske Banje, bla, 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 mi smo slični, mogli bi da se upoznamo, ja te pratim, ovo, ono, i mi tu počne se dopisujemo, isto kao, mi smo ista vrsta youtuber, jel te? To je isto bilo tata, kao, wow, još neko snima, i ja njega pitam, bi ti htio da mi napravimo meetup? A ja tad imala, tipa oboje smo imali oko 10-20 hiljada. I kaže on, pa što da ne? Mi dolazimo, nalazimo se u centru na meetupu. Znači, mi se ne poznajemo ništa. Ali to je tako išlo ranije. Da, išlo je tako. Ja sam Lea, ja sam Andrija, joo, vidi deca, ajde da se slikamo sa njima. I kupili smo im neke poklone, jako je bilo lepo, organizovali smo kao neki mini giveaway na licu mesta. Bilo je baš dosta ljudi, bilo je oko 100 i nešto ljudi, što je meni bio šok, kao... Da li je realno ono, kao toliko su me hejtovali sve, samo par mjeseci kasnije ja dolazim na Trg Republike i toliko njih želi da me upozna, ono, mojih vršnjaka, malo mlađih od mene, kako god. I taj dan mi je bio, ja se sjećam, to je 26. mart je bio, ja uvijek pamtim datume neke koji su mi tako bitni i prelepi. I mi smo se cijel dan toliko lepo posle tog meetupa družili, išli smo tu nešto po gradu, ne znam šta smo radili, imali smo neko slikanje na Kalemegdanu. Ja sam se osjećala taj dan, ono, ko da Andriju znam cijel život, kao, znaš, ono, cijel dan smo se družili, onda smo išli posle, koliko smo tad bili produktivni, kao, imali smo meetup, imali smo slikanje u centru i snimili smo dva videa, Ruž. Znači, da, dva. To je ranije bilo, ono, nađemo se cijel dan, ajdemo, snimamo dan, sve. Cijel dan, sve, i ništa ti nije teško, nema toga, jao, crkavam, jao, nego sve ti je prelepo, sve ti je tako novo, zabavno. I tako, eto, onda su nasjele se družio. A jel ti sad nekad imaš moment da ti je teško, da te mrzi, da ti se ne snima? Ili se nije promijenilo od tada? Nema momenat ono kada ljudi kažu kao ja, na primjer, želim da prestanem da snijem za YouTube. I je momenat kada me, ono, naravno da me mrzi, mislim, ono, imam dane kao i svimi na svetu, kada te mrzi da živiš, bukvalno, da dišeš, kao, zašto moram danas da ustajem iz kreveta. Ali nisam do sada stvarno nikada imala momenat da kažem ja, ne želim ovim da se bavim, ne želim ovo da radim. I baš od kada sam počela i da radim sa Sofijom, upoznala si je... Inače, Lejna sistem, ako niste upućeni. Kako smo, ono, počeli zajedno da kreiramo videe, da smišljamo i to, jer ja sam i počela da radim s njom da bi se kvalitet mojih videa podigao i da bi imala još zanimljiviji sadržaj. I od tog trenutka kako smo, ono, počeli da idemo po gradu, zujimo, ludilo, ovo, ono, opet mi se vratilo to kao ta euforija. Da, ja sam, ja baš, ajde, okej, kada snimam videe sama kod kuće, kao sama sam sa kamerom, nije to, ali ono kad snimam sa vama nešto, vrati mi se to, ta želja, ono kao jao, iako je to nije, ne znam šta veliko na svijetu, nije to hollywoodski film, ali imam to u sebi, taj osjećaj kao jao, wow, ovo će biti predobro, da čekam da ljudi vide, imam to i dalje stvarno. A koja je razlika između kontenta sad
i kontenta od početka? Pa, tada sam bila mlađa, tako da kontent se je menjao zajedno kako sam ja odrastala, tako je, mogu slobodno da kažem, i moj kontent rastao zajedno sa mnom na neki način. I kažem opet, možda ja snimam neke videe koje sam tad snimala, ali na mnogo drugačiji način, dakle prilagođeno mojim godinama sada. Mm-hmm. I mislim da se kontent promenio u smislu tada nekako su više željeli to što si rekla na početku, da gledaju makeup tutoriali, garderoba, outfiti. Sada je to nekako više prešlo ako snimaš Reels na Instagramu, a za YouTube video mora da i bude neki skandal da se desi i onda im je to kao zanimljivo. Šta ste vi lično više sviđa? Ranije ili ovo sad? Pa nekako ja sam ta osoba koja ume da se prilagođava situaciji ja jednostavno sam osoba koja voli da snima za YouTube i to je to, kao to je kraj. Ja ne snimam za YouTube zato što je popularno snimati šminku, ja snimam za YouTube zato što ja volim YouTube. I onda nekako umem da se prilagodim i volim da snimam jedno i drugo, ništa mi nije problem, stvarno. Tako da navikla sam se nekako, bilo mi možda teško u početku da se prilagodim ovome, sad kao prešalta i se na 24 sata videa koji se snimaju ceo dan, što nije bilo ranije, ali kad sam se navikla, ono, stvarno mi je svejedno. Baš pratim šta ljudi vole, naravno da se i meni to sviđa, da ja smatram da je okej, okay, ali stvarno sve mogu da snimam. Prvi BTF tvoj, iskustvo, pošto to kao za sve nas YouTubere bio neki pečat, jer kao festival YouTubera. Dobro, čekaj, reci mi, jel moj BTF kada sam kupila kada kartu? Koji god hoćeš. Pa ajde kada sam kupila kartu. Kada si učestvovala, ali dobro. Možeš ako hoćeš da ispričaš i taj. Ajde, ispričat ću. Ja mislim da je to dobro ispričati, zato što svi ljudi kada, sigurno će neko gledati ovo koje je na početku, ne na YouTube, ali u bilo čemu u životu na početku, i svako misli, jao, ja neću nikad ništa uspeti. Hoćeš. Uspećeš. Zato mislim da je dobro ispričati tu priču. Ja sam otvorila YouTube, recimo bio je 18. ili 28. septembar da sam izbacila prvi video, mm-hmm. i Balkan Tube Fest je bio neki 4. oktobar, recimo. I ja sam imala 400 subscribera. I ja kupim kartu sa jednom drugaricom i odeo mi na Balkan Tube Fest i mi gledamo, ti si bila tamo, Petra, Davor, Marija, Jana, Jasrštajn, ta ekipa ljudi je bila. I ovako gledam i kao odgovarate na pitanje. Meni to se bilo toliko prelepo. I ta drugarica koja je bila sa mnom, mogu da kažem Tijana, mislim družimo se dalje, to je zapravo najbolja drugarica, moja najbolja drugarica. Mm-hmm. I ona mene gleda i vi ste tamo na bini i svi vam aplaudiraju, svi vrište, cijela sala. I ona meni kaže, stvarno to nikada neću zaboraviti, Lea, želim ti da ti jednog dana stojiš ovdje, da tebi ovako aplaudiraju i da vrište za tobom. I ja sam mi rekla, jao, Matijana, neće to desiti, ja ću sljedeći godin ići da gledam. I jer mi je stvarno bilo lepo, mislim, ja ne mislim ništa loše, ni da ideš da gledaš. I eto, tako, to mi je bio prvi Balkan Tube Fest, bilo mi je jako, jako lepo taj dan, stvarno, baš sam se lepo provela i jedno sam čekala da ispričam kao s njima kako mi je bilo. I to mi je nekako i bio podstrek, da se kao još više trudim, da bi ja mogla da budem deo svega toga. I onda su me sljedeće godine pozvali na Balkan Tube Fest i ja sam vrištala po cijeli kući, mama, zvali su me na Balkan Tube Fest, umiram. I sećam se da te godine, to je ta prva godina kada je, ne, to je drugi zapravo Balkan Tube Fest, ali prvi u smislu veći, da smo bili u hotelu i to sve. I Andriju, čini mi se, nisu pozvali i ja kažem, pa Andrija, naravno, ideš sa mnom, Bože, idemo zajedno. I on kao, to, i toliko su se radovali tome, to nam je bilo kao... To nam je bilo omiljeno ranije. Jeste. Dobro, ali realno nedostaje mi sada. Jako nam nedostaje. Nedostaje. Da. A malo smo možda matori. Pa ne znam šta da kažem, zato što nekako naglo je to sve prekinuto. Ili imaš osjećaj nekako da je pre par godina nekako, mnogo smo svi bili, ok, sad ne računam privatno što se mi družimo, pokušam sad da bude maksimalno profesionalno, jer sada vas uputim, nas dve se bukvalno vidimo, pa minimum 2-3 puta nedeljno. I onda sad kao pokušavam da budem profesionalna, mm-hmm. da ne gledam lično. Da stavimo na stranu ovu našu ekipu koju se družimo. Nekako ranije smo mnogo bili povezaniji. I svi smo živeli za taj festival. I kao, znaš, čekaš da vidiš ovog iz Bosne, ovog iz Hrvatske. Yes. A sad nekako, ti se čini da smo se malo svi... Ne ježila sam se. Kada si to rekla, jest, to je istina, jako se slažem sa tim i mislim da taj početak YouTube-a kada smo se tako svi sjedinili, da je to bilo toliko lijepo i sjećam se baš na kanalu Balkan Tube Festa su bili toliki komentari, ponovo Jugoslavija na okupu, bukvalno, jer smo se svi toliko lijepo, da, isto,
jer ste svi toliko lijepo družili i toliko je sve bilo divno, ali eto, ne znam šta čovjeku treba tako da, da se razdvoji ili da nema više tu potrebu da bude sa ljudima. Tako da, mislim da je istina da smo se razdvojili i da nije to kako je bilo ranije, ta sreća, to je bilo kao wow. Nije bilo samo doživljaj onima koji dolaze na Balkan Youth Festival, da bio nama. Nama je bio veći doživljaj. Nama je bio veći 10 puta doživljaj. Da. Tako da jeste, to jeste istina, ali šta se radi? Može se to opet vrati nekada. Ko zna, mislim da, znaš zašto mislim da hoće? Zato što kako je ova situacija sa koronom koja traje, znači godinu i pol dana. I mislim da realno će proći još vremena dok bude moglo tako nešto se organizuje i mislim da će polako to možda moći da se vrati, ko zna. Valjda će da se zažele. Zažele, to upravo i hoću da kažem. Bilo je dosta, ipak non stop se dešavalo i nekako čini mi se da su se i Mija i publika malo prezasitili. Jeste, istina je i mislim da je dobro uželjeti se nekih stvari. Ali opet se plašim da ne bi bilo isto sad. Ko zna? Mislim da se nikad ne zna. Ne znam šta da mislim. Ali to je možda zato što smo malo u strahu, kao jao, kako bi bilo ovo, ali zapravo ne znamo. Mislim, vidjet ćemo, doći će sigurno taj trenutak. I onda kreće da se dešava tvoja, generalno, da se diže. Mm-hmm. I dolazi tvoja prva pesma, Bambolina. Bambolina, Mija, dobro. Mela Bambolina. Hajde ispred, pošto ipak ovo je negde delo muzička emisija. Dobro. Želim da čujem kako je nastala Bambolina. Bambolina je nastala stvarno toliko spontano. Mi smo se vraćali iz Banja Luke sa Balkan Youth Festa, naravno. I Andrija nađe u kolima i nešto pričamo. Andrija priča o svojoj pesmi i nađe kao, što mi ne bi napravili pesmu? Ili Andrija, to sam jedno, rekao, što da se napravite pesmu? Sad se više ni ne sjećam. I mi kao, ajde. Ono. I ja sam mislila to će se zaboraviti za 2 dana i mi ne, stvarno. Čim smo se vratili u Beograd, počeli da pričamo kao, jao, ajde, mogli bi stvarno nešto da napravimo ovo, ono. I tako dobili smo pesmu da čujemo od Filipa Miletića i nama se stvarno baš ono dopala. Išli smo na časove pevanja pred pesmu i baš je nekako se je prošlo tako super. Teli smo da DJ radi spot i sada kada se setim, toliko mi je čudno kada se setim te guže. Mi smo na snimanju spota imali 100 ljudi, znači brat bratu. Snimali smo 2 dana, drugi dan imali smo žurku na kao nekom bazenu i onda smo trebali da dovedemo puno ljudi da bi se napravila ta žurka i bilo nas je to, znači cijela DJ ekipa zamisli, plus 40 ljudi. Sjećam se, meni je Đuđa pričao. Haos, znači to je haos je to bio. Ja sad kad se setim, jao Bože, kako su to bila lepa vremena kad si se nervirao što je gužva. Znači, da. Bukvalno, tako da nekako eto, onda smo snimili spot i onda smo sačekali to da izađe i baš je prošlo dobro. To je stvarno pesma koja ono, baš je dobro prošla. Mislila sam da će me kao hejtovati nešto, zapravo je tik-tak je malo bolje prošao od Bamboline, ali jedno lepo iskustvo i ono prva pesma. Znači, posle nastavila da snimaš, se dopalo to cijelo iskustvo, kao studio, pevanje, pa ne znam, snimanje spota, pa vamo, pa tamo, pa da li će, neće, kako će. Se dopalo, šta ti se najviše dopalo u tom procesu? Pa posle ostale pesme sam sve radila sa istim ljudima i najviše sam uživala zapravo u upravljanju tih pesama, odnosno časovima pevanja koje sam imala sa osobom sa kojom sam imala, zato što mi je ta osoba bila jako draga i onda nekako smo se sprijateljili i ono, uživali smo u tome, bilo nam je to sve jako zanimljivo. I bilo mi je zanimljivo poslije u studiju jer kao, znaš, nije na primjer da sam išla na neko nepoznato mesto. Ipak Filip Miletić, znaš, nekako osjećaš kao idem tamo, ne znam, kod njega su bili svi mogući pevači i zvezde, kako ću ja sad kao, znaš, ono, uplašen si, a kada nekog upoznaš i ono, malo je stariji od tebe i to sve, onda ti bude super. I onda kako sam sve ostale pesme snimala, bilo mi je jako drago zato što su stvarno to bili ljudi sa kojima sam se ono, počeli privatno da se družim i sve, tako da mi je bilo jako lepo u cijelom tom procesu upravljanja tih pesama. A iskreno, ja najviše volim spot. Mislim, zato što sam neko ko voli da glumi, da se slika, snima. Tako da obožavala sam snimanje spotova, to jeste stresno, ali ja obožavam ta snimanja, to sređivanje, ta ludila i to sve. I kontra potpuno od mene. Stvarno? Mrzim da snimam spotova. Stvarno? Meni, ja kad treba snimam spotova, pata. Pa dobro, ali to je drugačije, zato što si ti pevačica, znaš, i tebi je primarno da želiš da pevaš, pevanje. A ne, ja uvek kažem ljudima, ono, kada oni kažu, pa što pevaš kad nisi pevačica, zato što je to deo mog kanala, ja se šminkam na kanalu, pa nisam šminkirka. Tako da mislim da postoji razlika između pevača i jutubera koji snima to kao deo svog sadržaja. Mm-hmm.
I ne mislim da to ništa loše, ono kad neko kaže pa ona youtuberka peva, pa jesam, mislim, kao što snijem i vide da glumim, pa nisam glumica. Tako da stvarno uživam, ono, u pravljenju tih spotova sam stvarno toliko uživala i uvijek mi je bilo stvarno ono prelepo. A bude ono naporno i to sve, ali kad nekako pogledam šta smo napravili za taj dan, dva, koliko već snijemo, baš mi onako budem preispunjena. Ja sećam da se već kad smo kod pesama se podigla, bila frka prvi put, kad si ti koliko snimila pesmu. Da. To znam da se podigla frka, sad će se tačno da izašao video, kako si ga nazvala, moj pas snima pesmu i znam da smo toga napravili na Twitteru. Jeste, to je bilo, ja ne znam, kao da sam objavila ljudi, ja sutra bacam bombu na neki grad. Znači, ali što tako. Se tako ljubo? Iskreno ne znam, zato što, mislim, ajde mogu da kažem da znam da ono uvijek očekujem hejt ono, od ljudi. Ne sada da me neko nesti pogrešno, nemam nikakav specijalan hejt, ali znam da ljudi uvijek nešto vole tako prokomentarišu. Ali za to stvarno, kao to je jedina stvar za koju stvarno ne postoji jedan jedini razlog da ti to hejtuješ. Kao ljudi, to je bukvalno video u kom su tri kuce koje se igraju na livadi, koko je u svom autiću, ide dečiji glas u pozadini od Darije koja peva O da, koliko to sam ja. Znači, tu nema šta se hejtuje, znači, ali stvarno nema šta se hejtuje. Tako da iskreno mislim da bilo ko je pronašao bilo šta loše u tome, stvarno ima problem sa samim sobom, stvarno ozbiljno to mislim. To je pesma izbačena pre svega što znaš koliko ja volim životinje, koliko mi je ono koko i doli naravno sada, sve u životu. I to je pesma prvenstveno izbačena ono, za decu da gledaju, da im bude slatko, nešto na fazon onih crtanih filmova u kojima su kuce, psi, samo što sam ja htjela da bude pesma i plus niko kod nas nije radio. I to je bukvalno ono za razonodu kao što su deca ranije slušala, ne znam, Kolibri, sada da slušaju ovo šta god. Tako da ne znam zašto su ljudi vidjeli bilo što loše u tome, ali moram da kažem da sam dobila i nenormalan broj prelepih, tako prelepih komentara, da su se ljudi oduševili, da je to jako kreativno, da nešto tako nisu ranije vidjeli. Čije je bila ideja? Moja je to bila ideja. Da, ja sam došla jedan dan i rekla sam, jao, mogli bi da snimimo kao da koliko ima pesmu i kao kako ćemo, šta ćemo. Ja sam se setila Marine, koja, Aria Kids Channel, znaš Marinu, koja nevjerovatno dobro održava taj kanal, radi sve te videe i sve. I ja sam pitala nju da li bi htjela da napiše pesmu i ona je rekla da bi htjela, da bi ona uživala u tom. Ja sam bila toliko srećna, poslala sam joj Kokin Instagram da stekne utisak šta želim da napravim. Jer je Koku na svom Instagramu kao zvezda, glavna, ovo ono. I onda je tačno je napravila ono što sam htjela. Tako da sam bila jako srećena i kada sam dobila pesmu, toliko sam uživala dok je pravila to. Onda poslije kad smo snimali spot, snimali smo tamo na onim bazenima S klub u Jakovu. Došli su nam i prijatelji koji su doveli kuce. Cijel dan smo se zezali, snimali na bazenima, igrali su. Ono, prelepo nam je bilo stvarno. Ja imam neke informacije. Dobro. Da, i tvoja druga kuca dobija pesmu. Ti za nam kažeš nešto malo o tome. Informacije su istinite, da. Ovaj, moja druga kuca je snimila pesmu. Ovaj, mogu... Znači da nas opet istimo. Mogu prezirno da kažem ko je pevao. Sljedeći put obećam pevaće kuce. Pevala je Kristina Prokić, znaš ko je. Koja devojka ne fenomenalno peva, ne mogu stvarno da opišem. I toliko sam razmišljala ko bi trebao da peva pesmu za Doli, jer sam opet, sada da ne bih otkrila o čemu se radi i sve, tražila neku drugu emociju i nešto drugačije od pesme za Koko, jer je Koko super star glavna, a Doli je i po naravi i po svemu drugačije, tako je sam mirna, nežna, kao što je Kristinin glas jednostavno. I ovaj, ona je to stvarno savršeno izvela i ona je isto jako htjela to da radi i bila sam baš srećna kada sam je pitala i ona je rekla da, naravno. A anegdotu sa spota, hoćeš da nam ispričaš neku? Bože, taj dan, to je bila ludnica. Ljudi, ja uopšte nisam normalna. Ja sam organizovala žurku pasa. Ja sam dobila 9 pasa na snimanje. Ana i Cale su se pripremali za taj dan kao da je dodala Oscar. Znači, oni su me svaki dan zvali, Ana, jel može ovu jaknicu da obuči Jess, jel može Vuki ovo, jao, kako će oni da izgledaju, ja moraju da budu prelepi, ja idem na kupanje, i je rekao, dobro, bit će prelepi, ne smirvaš ovako za svoj spot. I cali se za žilete, samo šta da mu ponese, koju garderobu, koje igračkice, sve da bude savršeno. Bilo nam je jako zanimljivo, bilo je naravno naporno, zato što smo imali i bebe kuce i starije kuce, i svi su oni trčali i jurili se. Naravno, sve te kuce su predivne i jako vole da se igraju, samo što je nezgodno kad imaš Vukija koji je husky ovoliki i žileta koji je ovolišni. I oni kad se igraju,
ti ne znaš da li će Žileta preživi tu igru, sad će da se desi. Ali sam za Žileta ne znam da će preživi generalno dan. I to i sve vreme onako ih gledaš kao ponako, onako trzaš se da vidiš, ali nam je bi stvarno bilo jako zanimljivo, baš ono, nam smo se cijelo taj dan, toliko nam je bilo lepo, kaže Ana, kad sam ih odvela kući, znači pali u krevet, spavali za preko sutra, da. Jer on je toliko trčao taj dan, on je toliko trčao i znaš kada smo... Svi smo se pre nekako digli taj dan, toliko mi je bilo lepo, zato što konačno da si se malo, naravno organizovali smo, sve je bilo napolju, mislim svima cijel spot, ali konačno malo da vidiš ljude, nešto drugo, znaš, ono, neki događaj da se dešava, tako da je stvarno bilo baš lepo. A tebe ovako čovjek kad čuje, kad te vidi, ti si jedna ozbiljna poslovna žena, znači tu je posao, projekti, biznis, fakultet, da se pohvalimo da je završila ispit, ali tako? Jesam. A privatan život, imaš ti vremena uopšte za privatan život? Pa za tebe imam vremena, rekla se svi ćemo tri puta neći. šalu na stranu, ja mislim da u životu sve može da se stigne i može da se nađe vremena za ljude za koje želiš da nađeš vremena. Mislim, i predsjednik države ima privatan život, tako da možemo i mi da stignemo da imamo. Ima mnogo posla, ima toga svega, naravno, to se stoji, ali mislim da... Ako se dobro, lepo organizuješ, da možda se stigne, ne sada da blejiš svaki dan po ceo dan, ne to, ali da imaš lep privatan život, neku lepu vezu, i to se može. A čekaj, koja je Lea kada staviš po strani fakultet i poslovnu stranu? Ja sam toliko jedna povučena osoba, ja sam jako povučena, jako teška osoba, jako za druženje jako teška. Nisam naporna osoba, ali sam zatvorena sam dosta, mnogo teško se otvaram nekome i mislim da, znaš, ono, kada upoznaješ neke nove ljude, to ume da bude problematično, da ta osoba jednostavno prihvati, da sa mnom sve mora da ide, mislim na prijatelji, na dečka, bilo šta, da se mora da ide tako polako, nežno, i to sve, ali ne znam što sam htjela da kažem, ali mislim da sam dobar prijatelj. Jesi, to mogu ja da ti kažem, da jesi. Hvala ti mnogo. Kako su ti planovi za dalje? Planovi su mi da imam da učim ludilo. Putujem, daj Bože da se to desi, jer sad kad je ova korona, iz dana u dan se menja situacija, ništa ne znaš. Daj Bože da to ostane, jedva čekam. Ja kad budem ušla u avion, ću početi da plačem. Da sam ja rekla isto. Početi ću se rasplakati od sreće, neću verovati da se to stvarno, evo sad sam se opet naježila, da se to stvarno meni dešava. Dolicina pesma, fakultet imam standardno. Planiram nešto da otvorim svoje. Opa! I to dugo već, to ide... Ali, znaš, samo treba da dođe onaj prelomni trenutak da krene. Ali ne mogu to da otkrivam sada stvarno. Ali treba, bit će nešto. Znači nešto. Nadam se će biti pozvana na otvaranje. Naravno, ružo, Bože. Hvala ti puno što si danas bila gost ovdje. Nadam se ti je bilo lepo, nadam se ti je prijelo ova naša atmosfera i ovdje. Drago mi je. Samo da znate, ovih dana idemo i kod njena neko snimanje, tako da gledat ćete me u raznoraznim momentima. Za sve informacije koje vas zanima oko VIP-a ostavit ću vam link dole, a mi se vidimo sljedeće nedelje na isto mesto u isto vrijeme sa novim gostom. Ljubim vas puno. Ćao!